čekaj malo da se prohladi. Ima šećera. A srednju si rekao. Ja ću rekao. Hoćemo li da puknemo jednu partiju briđa? Briđa? Čim igra? Nogama? Normalno, pa nemoj mi zajebavati. Juče sam odigrao 8 parova i puknem na Manchester. U zadnjoj minuti popio gol. Očigledno sam ja predmet vaše zajebancije u zadnje vrijeme. Bolje reći da znaš sve. A znam i ko ti ispriča. Pa to je klijen da o tebe čuje. Aj majke, zakun se da nisi ništa čuo. Nisam tu. Sve je počeo u kladionici. Igrao sam vas sigurno. Doduše nisam puno uplaćivo, onako piličanski malo, pa ako uleti, uleti. I uletela te, a? No, nešto sitno. Toga dana pobignim ženi s večeri. Latio se, poklopio, bili dobri parovi. Osjećao sam da ću nešto da uvodim taj dan. Gdje ste, momci? Gdje si munio i gdje ste? Jeli, šta si igrao juče? Milan Juventus, keca u kec. Koliko si stavio? 200 dinara. Dobar sam 12.000 ako dođe Laci. Bolje je da si odigrao Juventus. Mali, meni kuca 200 evra na Laci u keca. Pogledaj rezultat. Ujebe! Ode 100 evra. Ronaldo, Figo, Zidane. Niko da zakrije gol. Ari, dobio sam otkaz. Tehnološki višak, ali snalazim se nekad. E, Ljusiću, je ono plavo vektor iz kladionice. Moja, što pitaš? Malo pre kad sam dolazio ovde se je pauk. Što mi to ne reče, da nije ja da ne bio. Ma, bježi, ma, izgledeš me sve glavu. Podiraj, pa se radi, pa jesi normalno, mislim. Da li ti znaš koliko je sati i čije pare trošiš u kladionici? Pa čije pare troši, majke mi, čije pare? Moje! Pola plate si mi potrošio na XX, na Rolanda, na Manchester. Da ga sastaviš. Što da sastaviš? Nećeš ga sastavljati, ja sam ga platila. Moje pare kockaš. Ma nemaš da ženu, imaš pola sata do kraja, dobija sigurno. A šta si mu ti? Drveni advokat, da li ga ti uvlačiš u ovo, da li ga ti zoveš telefonom, a? Pa ja ni ne znam čoveka, ja nisam odavde. E, što bi se meni derala... Ma šta ti hoćeš, mrcino? Pazi kako se izražavaš. Maro, prestani. Moći da čutiš? Neću da šutim. Vuci se kući, mrcino, da ti ne napravim još veću pizariju. Pametni popušta. Ne bi ti meni tri reči dreknuo. Odmah prvog dana lupi šakom u sto da se zna ko je gazda u kući. Ma šta se ti javljaš? Pa nisi ni reč pisao. Ma ko nije pisao? Ma šta si odjednom blokirao? Prpa, a? Ne bi moj sedeo ovde, ja ti kažem. Imaš ti noga? Ne. Zato ga i nemaš. Mama, što je to hotline? Druga linija. A zašto to pitaš? Video sam reklamu na televiziji, a ispod je bio neki broj. Moj drugi nazva taj broj. Ne sme da mi kaže šta je bilo. Ako taj broj nazoveš, odmah dolaze po mamu i tatu i vode ih u zatvor. Razumeš? Ne pogledaj, ti zove se kući. A vidjet ćeš dokle! Taj broj ne smeš da nazoveš. Pa zašto ga onda reklamiraju? To je za odrasle. Zabij nos u knjigu! Pa ne mogu doći dok mi ti pričaš. Znači ja da ćutim! U ovoj kući stalno ja trebam da ćutim! Eta neće više moći! Zdravo, Čale. Da li ti uopšte imaš porodicu? Ako misliš svako večer ovako kasno da dolaziš kući, ja ću da te isteram odavde. Ovo je pola, pola. Ti bi ako se ne sviđa. Videli bi ko bi izgubio na sudu, a i dete bi ja dobila. Ne, nego bi ga dobio ja. Ma nemoj! Da. Pa vidjet ćemo! E, ući ću sutra. Nećeš, nego ćeš sad završiti to što imaš. Idi u sobu, ja ću te kasnije ispitati. Ako preživiš. Brži u sobu! Idu. Malo pre jedna u kockarnici, ista kao ti, osramotila muža za sva vremena. Znači ja tebi dajem pare da bi ti kockao. Otišao sam sa 40 dinara, evo pogledaj. Šta tražiš tamo? Otišao sam da pogledam rezultate. Nemaš ti šta da gledaš rezultate! Ako ste i žene nedokazane, to nam je jedina razona da... Neću ženu, neću brat, ja sam ona veseljak. Niti svatove, niti goste, nek mi sada svi oproste. Halo? Ećo, pitao sam vam. Šta kaže? Rekle,
Da će ti mami i tati ići u zatvor ako ne zoveš taj broj. Pa ići u zatvor ako ne plate telefonski račun. Malo prije sam nazvao, javila se Delga. I šta ti je rekla? Počela je da diše sve jače i jače. Ja imam novi broj. 99 49 180. Aht. 00 06. Imam taj broj. Ej, ajde vidimo se sutra u školi. A čao. Ćao. A pecanje? A kafana? A utakmice? I pevaljke? Ćao! 80 7 7 4 1. Ko tebi daje pravo da dolaziš tamo nakon ove zblamiraš? Moje pare mi daju pravo. Sve je zajedničko. Zajedničko kada su moje pare u pitanju. Vidiš da nema nigdje posla. Ljudi dobivaju otkaze po firmama. Samo ja još malo kopam. Ili kopaj kanale. Ja da kopam kanale. Nisam zato polagao državni ispit za vozača da idem kopa kanale, jel? Puno ti vredi vozačka. Ne brin se ti za moju vozačku, brate. Samo da se malo smiri ova situacija u zemlji, bit će posla. Vidit ćeš da će odmah naš posao šofira. Dok ti ne nađeš posao, pocrkat ćemo od vladi. A bilo ti je dobro dok sam vozio kamion? Ma bilo je dobro dok te nisu uhvatili. Uhvatili su me zato što me neko otkucu. Bar mi se organizam očistio malo. Od nerada? Ne, nego od nafti. Koliko sam se samo nagutao nafti dok sam izvlačio od rezervara. Evo i dan danas osjećam ovdje ukus na nafti. Svaki put kad povučem na ono crijevo, pol litre sam gutao. A ne bi me ni uhvatili da se nisam zakašljao. Nafta mi u želudac išla. Ko ti je kriv kad ne znaš? A bitno je da ti znaš. Iscijepala sam joj stiče u sred kladionci. A Lazio pobjedio. Dvije moje plate mi dobro. Dobre, kvote nema šta. Šta ti znaš o kvotama? Zašto ne odeš da moluješ? To znaš da radiš. Če da moli? Eno, ponovo renoviraju kafanu. Drug ti je tamo. Nije mu platio ni prošli put, džaba mu kreći. Džaba radi, ma razumiješ ti? Lovi ribu kao nekada. Nema ribe, sve su izvadili. A i da ima, ne bi otišao. Zadnji put se jedan preživio kada na Čucika pustio struju vodu. A kad si zadnji put odveo decu za Oluški vrt? Ja bih voljela da vidim lava i tigra. Kakav tigar, bro? Zabij glavu u to knjigo i uči tamo. Nema tigra, pobjegao tigra. Šta ti bliješ? I ti uči tamo. Da je pobjegao, brzo bi ga uhvatili. Samo da znaš da ću te posle ispitat. Šuti i uči tamo i ne lupetaj. Eno, Đusika se zaposlio. Zaposlio se zato što je u stranci i blizu vatri. Eto, zato se zaposlio. Pa i ti si u stranci. Zašto tebi ne daju posao? Ne razumiješ se, ba, ti u politiku uopšte. Đusika u drugoj stranci, a to nije isto. Jel' tako, sin? Normalno. Zato je dobio posao. I pusti me ovdje, sjedim i da smozgam nešto, da nađe neki posao. Idi ti, pitaj druga da mu pomogneš oko moleraja, pa tamo mozga i koliko treba. Rekao sam ti da neću i ostavi me na miru. Nećeš. Neću! Zagušavati, spavaj kod kuće. Ne spavam, šta mi cimaš? Ajde radi ti nešto, svi su nešto izvolite. Samo ja možem da radim, niko drugi. Zatim nisam bio dobar.
Džusi! Džesi! Šta je s tobom, Jan? Šta je bilo? Šta je? Crkla ti krvača. Daj, ba, šta ti je, reci mi je. Mogu ti nešto pomoći? Znam. Pomirit ćete se vi. Ovaj put neće moći ove noći. Otišao je zauvek. Zbog čega? Zbog Bili Bežo. Nazva drugu. Ko je taj majmun majke? Zašto pitaš? Da mu odem kući da ga izbombardim i da mu izbušim gume na kolima. To bi volao da vidim. Što hoćeš da kažeš da mi mogu da ga isprebijam? Sjeti se onog nagubljaka što mi uvalio falš vegetu. Sjećam se, morao si pojesti celu kilu. Pa dobro, to kad su mu došli drugovi. Ali prije nek što su došli. Jesi vidio šta sam uradio samo s dva udarca? Ne kažem bit da ne možeš istući, nego ovo kad bušiš gume, to bi volao vidjeti. Zaborio sam ti kazati na taj Bili Bežo ima jedan ovako lap i plava. Milicioni? Jeste, ruka ko propeler na helikopter kad vrti. Takav mu ruka! A šta hoćeš da kažeš da ti ne možeš naći bolje od njih? Hajde se gledajmo ja i ti da ćeš se zaljubiti, evo sad čim odemo na pecanje. Kako pecanje? Juče su na jednom mjestu izvadili 100 kila ribi. Dolazi i moja sestra, zato moram biti tačni. Ili me ložeš za sestru, ili ima gliste kad je vodiš na pecanje. Ne pecamo na gliste, nego na ovo. To je zabranjeno. Ma znam, ali imam šemu da odmah unovčimo sve što izvedimo. Veliki je kazna ko te ulove, ne ovaj uhvate. Treba da ti crtam, balon, pa garantujem ti da nema ni čuvara ni policije na tom mjestu. Evo, prihvatam svu odgovornost na sebe. I ti se bez para, ja sam. A kako ti izgleda taj sestra? Aj, spremi se, vidit ćeš. To mi je polusestra. Dani me da joj nađem nekog puštenog za zabavljanje. Ja sam sjetio tebe. Lepa je. Ajde, ba, spremaj se. Nije sve u ljepoti. Moja sestra, a šta je lijepa? Ti si mi rekao da imaš sestru? Nemam sestru. Nisam znao kako da ga namamim. Prpatore, znaš kad je pitanje akcija. Ali bi za žensku život dao. I gdje ste pecali? Kod betonske terase. Malo dalje od nas pod drvecom sjedla neka trojica. Vjerovatno poslije noćne svijevke završili pored jezera. Pogledaj oni kako dijeli cigara. Svaki povuče po jedan dim. A nije ni čudo da nemaju kad samo piju i lelemudaju i sviraju. Koliko god da nemaju, bar puše kvalitetne. Eto, prošli put sam ostao bez cigara i tražio sam jednu od njih. Jeste da motaju taj duvan, ali taj mi je rekao da jako pazim jer je jako jaka. Cijelu cigaru ti dali? Cijelu, Bozmek. Uvozna, holadjanska. Kad imaju toliko, što dijele onda cigare? Otkud znam, valjda im nestalo pa dele. Bog te, prošli put kad sam uzao cigaretu, tako je bila dobra. Kad sam povukao dim, pa valjda mi se pluća otvorila, razumeš? Čitav dan sam nešto tako triperovao. A šta ti znači to triperovo? Ma ne mogu ti objasniti, a i ne bi mi vjerovao. Pa kako da ti objasnim, triperovao, tako nekako sve čudnovato oko mene bilo, razumeš? Nekako, ne mogu. Koliko ste riba upecali? Jednu. Zakačio sam šarana. Radovao sam se ko mali majmon. Dok Džusika nije uzeo blinker. I dok sam ja pakovao ribu, on je već zakačio nešto krupno. Neko od 20 kila. 20. Imala je preko 200. Izgleda da sam nešto zakačio. Izgleda će neko od nas dvojci u vodu. 200 kila blinker. Sred jezera. Zakačio je NATO bombu. Šta je s tobom? Nije mi dobro. Daj, što ti ne bacam u trip. Ej, ajmo kući, ono. Nije mi dobro. Ej, čovječe, meni je super, ja ostajem ovdje. Ej, ajmo kući ako mu stvarno nije dobro, šta ćemo ovdje? Natjerao sam ga da uđe u jezero i otkači udicu.
Tek sam tad vidio šta je zakačio. U tom momentu sam se sjetio da sam ostavio uključen šporet. I pojurio sam kući da se nešto ne zapali. Izbrisao si? Izbrisao. A Đusika? Izgleda nije ni skonto šta je zakačio. Ali poslije jedno vrijeme nije htio pričat sa mnom zato što sam ga ostavio. Poznavajući Đusiku, i on je izbrisao čim je vidio da mene nema. I ne zna da je zakačio bombu. Ma kakvi? Misli da je zakačio focu za darenje. Reci, brate, napaće. Roba mi treba, brate. Za kad ti to treba, majke ti? Juče je već bio kasno. 15 kila mi donesi. Zvaću te za 10 minuta. Požuri, brate, hitno mi. Gdje si Munja? Gdje si Munja nebeska, što činiš? Zvao me pacijent. Hitno mu treba 15 kila. Nemoj da se ljuteš, ali morat ćeš ugasiti taj posao. A nemoj to da mi radiš. Taman sam i naviko na robu. Ako sad prekine, mogu da idem u tri. Ne mogu, dva puta si im dao manje para. A nisam imao sitno. Pa objasnio sam oba puta. Oba puta? A kako si mi objasnio kad dolazi svaki put drugi čovjek? Ma i otkud znam, kad niko od njih ne skida kacigu je. Jako je ljut što si ga ispalio. I šta sad treba da radim? Da te molim, jel? Neću da kaljam obraz zbog tebe po treći put. Spremit ću pare i sve ću da mu nadoknadim. Budeš li mi ispalio i ovaj put? Zaboravi ovaj broj. Ajde, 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 zovi ga, hitno je. Sad ću da vidim da li uopšte hoće da razgovara sa mnom. Zazvonit ću ti kad završim. Gde me okreni majke ti? Nemam kredita, pa... Теперь костюмы бизнес-ланч. Где же ты, Монтенегро? Я тут сам, где бы был. Ты себя наявишь в заднее время. А кто должен вступить на себя? Кто кому должен, я тебе или ты мне? Пары су спрямлены. Сколько тебе надо? Не знаю, сейчас хочу проверить, пока что ты назвать. Там былые динозавры, взяв равнение на запад, денежки давно перевели. Koliko ti treba? 15 kila, ali dobro... Stipso, jedna ukočio ti se prst da boga. Petnaest kila, bilo bi dobro danas kad bi to stiglo vam. Ne mogu ti bi ničeo obećati, da ga ljubo potom priznam ja. Veoma je hitno, pa bi te zamolio... Gdje si, Munjo? Evo me. A ko je to? Ljubo. Ko je Ljubo, je? Hajba, nemoj me zezat da ufrti sam, čovječe. Kažeš to mnogo učinje za svog brata. Hajde vidi s onim tvojim rođakom, trebalo mi možda neki vozač u firmi. Baš vozač? Pa vozač. Ne treba im vozač. Treba im fizikalac. Nemoj ba, ozbiljno te pitan, čovječe, ufrti sam. Ne radim ja, ne radi žena. Hajde, ne zove me za 10 minuta. Hoći, ne pro...
Ima li šta, e? Slušaj me dobro. Budeš li mi ovaj put ispalio, bolje ti je da se seliš iz grada. Daj, šta ti je, pa nisam blesav, je. Moj dio da si donio unapred. Donio ću ti kad krenem. Pa nemaš problema, čovječ. Alo? Reci brzo, u roamingu sam. Gde si? Blizu Budimpešte, na autoputu. Reci šta si teo? Ma ništa, nismo se odavno čuli, pa da te čujem. Dolazim za Prekidaš. Kažem, prekidaš. Ja tebe odlično čuji. Gubi ti se signal. Platit ćeš ti, brate. E! Zvao sam ga i rekao je da odeš do njega. Htio sam te još nešto pitat. Bilo mi mogao da prvog pozajem ti jedno 30 evra. Ti znaš da bi ti ja pomogao da mogu. Jebi ga, trebam, znaš da treba neke pare sad dobit. A sad ću i dječi, evo čujem. Pala mi je neka roba i bukvalno sam ostao sa 500 dinara u džepu. Drage volje, ali takva je situacija. Slušaj, pođi kod ovog mog rođaka. Vidi za posao i reci da ste ja poslao. E, nemaš par, nemaš, ja. A za kurve imaš, aj moja ljubav. Zemo, treba mi 300 eura do uveče. Kad vratiš one pare? A rekao sam ti da ti stiže 10. Nemam, sve sam uložio u robu. Ma daj robu, ja ću je prodati, ba. Đusi! Evo tu sam! Zdravo, barato! Đusi, pomozi tvojom bratu, molim. Pa kaži šta treba. Treba mi auto. Ne mogu ti pozajmiti. Otišao mi je taj štangla što balansira. Balans štangla? Jeste. Gospodina direktora bih molio. Koga traži? Ja sam sa gospodinom direktorom već razgovarao. Čuli smo se prošle nedelje i rekao sam mu da ću dolaziti u vezi posla sa Kiprom. A kako se vi zovete? Recite mu da stiže Ljubomir Vasiljević, Ljubo. Preneću mu čim završi razgovor. Izvinite, molim vas. Da? Mi smo u žurbi, putujemo za Cirih, tako da se nećemo dugo zadržavati. U redu. Jedno pitanje. Da li već sa nekim radite program za Kipar? Ne, radim. Ne bih želeo da vaš direktor sedi na 2-3 stolice i da dođem u nezgodnu situaciju. Ja sam ozbiljan čovjek. Mi smo ozbiljna firma. U redu je. Vidimo se uskoro. Mi bi ja da rizikujemo. Šta sad? Otkaže volan i udariš nekom. A jedva sam ga kupio. Pa dao sam tebe u boji 200 euro. Ne boj se, pa pazit ću ko da je moj. Pa kažem ti, Boratom, ne moraš ti biti kriv. Pa ima tako budala po putevima i udariti automobil i šta? Šta onda? Onda možemo igrati black dance. Break dance. A taj već, ne mogu ti dati. Nema veze, snaću se ja. Ali mi se više ne javlja kad ti bude trebala pomoć. Pa evo dođi, a pogledaj ako ne veruješ. Nemam, šta da gledam. Ma dođi ovde da vidiš. Šta da vidim, šta da vidim? Dođi da vidiš u šta upušta sebe, dođi. Pa pogledaj ovaj rupa, pa uđeš da ispadneš. Gdje ću ba ispast kroz stoličnu rupu? Nije to sve. Nije to ništa. Dođi ovamo da pogledam koliko benzina imam. Pogledaj. Neću ga bolan ganjati. Treba sam da odim kod direktora da vidim za neki posao. A ne, da ne vidi čovjek da sam pješak.
A jest, čekat će te ispred firme. A šta ako treba da skoknemo negdje, da im pokaže čovjek gdje ću rad, šta ću rad, šta da kaže? Pa neće ni jedan direktor sesti ovaj kantar, a? Slušaj ba, htio sam da ti znam. Evo, neću da te laži. Imam jednu žensku, a ona ima drugaricu ko stvorena za tebe. E, nju sam htio da ti dovedem. Ali pošto si me toliko vuko za jezik da ti kažem, sad više nije aktualno. Ajde. Pa stani, pa ne znaš za šalu. Htio sam da vidim kakav si kolega kad se iznerviraš. Kakva je ta druga? Ima onako. Kod tvoje dvije glave. Dve glave, jedna? Pa ja, jedna, vidite. Halo. Ćao. Ej, ćao. Radiš? Rešavam ukrštene reči. Jel, majke ti, kako se zove onaj vodopad u Švajcarskoj? Vodoravno ili uspravno? Vodoravno. Pa ko je vodoravno, onda je reka, ne vodopad. Aj, zdravo. Direktore? Zvao je čovjek u vezi posla sa Kiprom. Rekao je da uskoro dolazi kod vas. Ljubomir. Tako se predstavio. Odlično, konačno da upoznam čovjeka. Spremi viski i onu domaću rakiju. U redu. Hvala Bogu da i nama jednom krene kako doliko jednoj ovakvoj uglednoj firmi. Dobar dan. Dobar dan. Mene čeka gospodin direktor. A vi ste gospodin Ljubomir? Ja sam. Izvolite. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Ljubo. O, gospodine Ljubo, drago mi je, izvolite, sedite. Hvala. Jeste li za kafu, rakiju, viski? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin direktor. Gospodin direktor ima sastanak sa poslovnim partnerom, izvolite, sedite. Imao sam prije dvije godine povredu kuka, tako da ne bi mogao baš neke teže fizičke poslove da radim. Zato mi preostaje volan u ruke, pa da bar svojoj porodici zaradim za jedno normalno život. Ni za volanom, ni lap. Gdje god treba, ja ću da vozim. Direktor je baš zauzet sam. Da, tu je gospodin sa kojim radimo program za Kipar. Recite vi, vašem direktoru, da je veoma neozbiljan i da ima jedan veliki pozdrav od Ljubomira Vasiljevića Ljube. Njegova je sreća što smo samo u proputovanju, inače bi ga zgazili. Ajdemo odavde! Da uđemo unutra da ga nabodevimo, a? Ma, pusti ga, idemo! Koliko imate vozača? E, toga ima i previše. Juče sam morao da pošaljem dvojicu na neplaćeno. A šta bih ja trebao da vozim? Ne razumem. Kažete da imate viška vozača, a primate novog. Ko prima vozača? Pa vi. Odakle vam ta informacija? Pa vi ste malo prije rekli da započinjete novi posao. Ma izlaze napolje barabu jedna. Mene ste našli da zajebavate. Pa tako mi je rekao vaš rođak Njonjo. Kakav rođak Njonjo? Lopatu u ruke, vuci batine jedne. Kakva je situacija? Slušaj, brate. Reći bebo se laviš u vanu, jeste šestminjena i bio šestminje žavi u sebi. Dajem ti riječ da će biti sve kako treba. Ja nje za to gavaju, prosto to muško jebam, serbi i djeseče. Hrvačo, budite tači penaca, će se oprijeđajat moćemo lijepo na pacifu. Bićemo tači kao uvijek i javljati čim završimo posao. Da, i hoću ti bi još skazat, što bi ja nje hoćeo što moćemo lijepo. Jesi li spremio pare? Jesam, jesam. Donesi moj dio odmah. I u 13.30 da si na starom mjestu. Ostao sam bez kola, kod majstora su. Daj vam tvoj auto da odim po rob. Ne mogu. Čekam da mi doneseš pare pa da krenem na put. Skokni do grada i nađi nekoga. Ali zapamti, nemoj slučajno da kasniš. Javit ću ti kad završim. Okuju se ti za neki. Šledja ti za neutora kuralegija je.
ko je? Što ti je vam van sve od kućanu? Sve od ukrećete neko je vam. Što se vana izuješ? Pa nema vam si izgleda, da. Šta ti? Već ušao. Čuju se. No, vrište. Ogul. Samo si joj. Ej, Stina. Otko ti je ovdje? Pa prolazio sam slučajno pa rekao da nagrati malo, znaš. Joj, vidi ribica. Oh, što im boba ne promijeniš ovu vodu, vi kakav je zelena voda. Nisu moje gazdine su. Nego reci što si došao. U velkoj sam frci. Šta ti treba, moj? Treba mi 20 evra. E, da si došao prije pola sata, dao bi ti. Znaš da bi ti dao. Znam. Uložio sam u neku robu, znaš. Nego, jesi kolima ovdje? Pa nema ba gori imat. Ma daj, tankovat ću ja, ajde. Nema prke, ideš da mi pomogneš. Ajde. Gdje ovo ti mene vodiš? U šumu. Šta ćeš u šumu? Stiže mi neka roba. Prošu mu stiže. Što dozvoli da te žena onako izblamira u sred kladionice? Pa nisam htio da pravim probleme. Ali vidiš, kad smo stigli kući, prebio sam i komaču. Pazi na ruku. Otkinut ćeš točak. Jel, reci mi, ko ti donosi robu i šta donosi? Nemoj, ako je droga, neću ja u zatvor idu. Nabij malo gaza, glavit ćemo se. Ne boj se, neću. Bit budoli. Ma što mi uradio od cipela? Pa nisam ja kriv što je pato struo. Sljedeći put ako vidiš baru, digni malo noge. A kakva je to roba kad ti donosi krošu? Baš te interesuje. Barut za petar. Stižem iz Mađarske. E, nemoj ba da odletim u vazdu. Šta će ti barut? Moj komitent privatno kod kuće pravi petarde, a ja mu nabavljam robu. E, još jednom te molim, ako je droga, nemoj mi uvlačiti u ovo malo. Nije droga, šta si naporan? Nisam znao da je otvoren granični prelaz u sreću. E kako nisi znao? Ima već 6 mjeseci kako radi. Čime ti dolazi ovaj? Otkud znam, na motoru valjda. Mađarska je tu, kilometar odavde. E, ajde usput pitaj ga, može li da nije šajta? Kakvog šajta? Šajta, trapista. Pitaj ga koliko može donijeti, po kojoj cijeni. Aj, molim. Da ga pitam? Ja, šajta, samo da li može donijeti. No na kom jeziku da ga pitam? Pa šajta, na našem. Evo ga, stiže. Slušaj vam, evo ti ovo. Vidi moj pištolj. Ako primijetiš nešto sumnjivo, pucaj u vazduh. Ja da pucam. Pa što ja da radim? Pa čekaj da je za hlavu za sve. Joj, majko moja sada. Halo! Nov pištolj. Dobar je. Dobar ti ovaj pištolj. Če si kupio ovo? Šta radiš, konju? Jedan. Doćeš da nas pobiješ? Ne znam ja, po slučaju nisam ja slučajno pravilo. Po slučajno pravilo. Stvarno, majke, slučajno. Basama, kurva, anyádat! Šta čačkaš, pištolj? Pa nisam ga čačkao, sam je opalio, čuš. Večak je. Oči čorni, oči žgući, oči strastni. Ved mafio ember, basama, fejede. Kak ljubljeva. Kak boju se vam. Basit ću.
Skoro si me skratio za glavu. Da li si ti normalan? Da li si ti normalan? Šta mi daješ pištolj u ruke? Što si ga uopšte nosio? Srce mi je stalo jedno. Pošto jedan takav telefon. Pa mi da ide voziš? Ja, šta bi ja dao da imam jedan takav telefon? Pazi! Oh, rupa! Živo! Jaro! Ej, probudi se, zemo! Zemo! Nemo! Što ti radiš ovdje? Zvonio ti telefon pa tražim. Gdje sam ja? Otkud je ovo šume? Zemo, došli smo po Barut. Pa smo upali u rupu, pa si ti udario glavom u šajbu. Ćao, ja sam Đusika. Gdje smo lupili? U šajbu. A upali u šta? U rupu. Ajde ti malo izađi, znaš, pa poguraj da izađem iz ove rupe. Šta da poguram? Auto. Da izađem iz... Ajde malo, ajde da udahneš malo vazduha. Taj beli Renault, to je moj. Vratio sam 200 euro i tebe u boji. Ajde polako, evo tu. Ajde molim te, gurni se, zapad, samo malo gurni, evo ja, zato. Dobro, nego, hajde, hajde. Hajde. Ustavio se. Hajde, idem. Ojde, što je dobro urađena. Pa normalno da je dobro urađena. Ja, pa nek se kupati. Da ja sklonim ovo. Zrena mi daži. Ne znam gdje su ključi. Si. Aha. Ja. Jesi našao? Ja. Ja. Gdje si ti do sada? Zašto nisi tačan? Imao sam nesreću. Pa znaš da ti ne verujem. Prevrnuo sam se s autom. Ti ni robu nemaš. Imam robu, ali ja idem do bolnice, znaš. Poslaću ti jednog mog provjerenog čovjeka. Pa požuri, brate, da ne čekam više. Nemoj me bavit te svoje kombinacije. Ne idem se u zatvor. Imam ženu i djecu kod kuće. Ti si me izlomio, ti ćeš i da završiš posao umjesto mene. Rekao sam ti da neću i kvit.
Što sam mi odvuo kuću, mu ko te tjeru? Slušaj, ja sam pošten i to možeš svakoga da pitaš. Zato mi trebaš, jer si pošten. Dobro, ajde reći šta treba. Odnećeš onaj ruksak mom komitentu. Šta ti je to? Ruksak, torba. Ma ne, ovo drugo. Koji drugo? Ovo konti... Ovo drugo. Komitent. Poslovni partner. Daći ti čovjek pare. A ti ćeš ih doneti ovam, a ja ti neću ostati dužan. Kako možeš pod vodom? Zbog kapaciteta pluća. Koliko možeš pod vodom? Zbog kapaciteta pluća. Zdravo, momci. Meni treba čiki. I ja sam čiki. Učlanjen si u stranku. Donio sam robu. Gdje? U gepeku. U koji auto? Renault 4. Vićeš u gepeku, u ruksaku. Otvučeno. Zašto niste tačni? Pa imali smo frku. Ako još jednom zakasnite, više s vama neću da radim. Ne znam ja ništa, druže. Ja sam samo pomogao da roba stigne na vrijeme. Evo ti pare. Koliko ima ovdje? U redu je. Koliko ima? Vidjet ćemo kada bacim na vagu. Nemoj bolan bacat. Ja sam auto vozio ko po jajima. Bojio sam se da ne rokne. Ti ovdje, ma nemoj se izuvati. Imam posla, molim te. Moram da idem negdje. Imam posla, Mar, ne iz... Ma nemoj čizme. Ma Maro. Što si ti meni ne? Nemoj, ne. Maro. Ne možem. Maro, ne imam posla. Šta Maro? Šta Maro? Mogu nešto da vas pitam? Reci, brate. Koliko dugo poznajete ovog moga rana? 2 mjeseca. A zašto pitaš? Pa vidim da ste poslovni ljudi, pa ne bih da vas lažem. On nije imao udesu. Došli smo pred zgradu. Izađuše neka četvorica iz kola i razbiše ga na mrtvo ime. Zašto, brate? Obio je vojni magazin. Taj barut je iz vojnog magazina. Policija mu je za petama. I prisluškuje mu telefon. Zato bi bilo najpametnije da ti fino izbrišeš njegov broj iz mobilnog. Lago nas je, a to će da ga košta. Ali ja imam dobru vijest. Mogu da vam nabavim pravi američki barut iz NATO baze u Tuzli. Ali on ne smije ništa da sazna. Pratim u svaki korak. Zato u mene poslova. Ali da li znaju za nas? Ne znaju. Ali ako ga sretneš na ulici, pravi se da ga ne znaš. Dobro kažeš. Najbolje će biti ako ga sretneš. I ako ti priđe, da počneš da galamiš na njega, se dereš. Da ovi vide da ga ne znaš. Jer ko zna koliko su blizu ovi što ga prati. Kako je teo da nas navuče? Daj ti meni tvoj broj telefona. A ja ću sutra kad kupim novi telefon da te nazovim. Stari sam malo prije bacio. A zašto si bacio telefon? A morao sam. Sutra ćemo da se dogovorimo oko preuzimanja robe. Ja sam vam siguran i pošten igrač. Nadam se da nije falš barut. Prošli put su mi uvalili. Ma ništa se ne boj. Ovo vam je original američki barut iz Tuzle. Zemo, skući. Šta je bilo? Dajem čaš vodi. Šta je bilo? Govori. Neće opa autobu. Ma neće, ajde govori, šta je bilo? Bilo je, brate. Slušaj, došao ja tamo na ulicu. Ja? Yeah? Kad vidim petero kola policije, brate. I? I unosi onoga čikija tamo. Ma govori, ubio te bol! I onda izađem iz auta i full gledam gum. Znaš, i slušam. Ovaj jedan kaže, idite, kaže, i uhvatite. Idite i uhvatite kao onog drugog. To su na tebe misli. Na, zato što sam čuo kako ste opisali. Kaže, ovaj nema potrebe, poslije ćem. Kaže, da mi obradimo ovoga. Znači, yeah? To na čikijem. I šta ću? No. Šta ću, brate, sjednem u kola, okrenem se i tutam vamo da ti javim. A što ne govoriš? Tebi najbolje bilo da se ti skloniš na neko vrijeme odavde. Imaš plafon pola sata da se spremiš. Odakle znaju? Znaju, brate, uhvatili su onog motoristu.
Ušao mi tamo, vojska ga sprovodila. Izgleda je sve priznao. Priznao ga, nego znaš šta? Ti se spremi, a ja od... Jer ne bi ja da u zatvor idem. Ne bi imao ženu i djecu. Moram neću biti. Čekaj. Odbacit ćeš me do majstora. Da li pobim auto? Nemoj ba, to radit, aj požuri, molim. Žuri? Nemoj ba, molim. Pričuvat ćeš mi ovo neko vrijeme. Nemoj to ostavljati kod mene. Molim te. Ponesi ti to sa sobom. Ma šta ako mi ga nađu? Ma šta ako mi ga nađu, meni? Uzmi. Tebe ne jure, mene jure. Otkud znam da me ne jure? Gdje je roba koju si nosio? Bacio sam u kontejner. Šta si bacio? Robu. Koji si ti diletant? Šta, ne vjeruješ? Ako mi ne vjeruješ, idemo prvo tamo da ti pokažem. Slušaj. I nemoj nikog da zoveš sa onog tvog telefona. Čuo sam da te prisluškuju. To si čuo? Pa čuo sam. Baci telefon. Daj, ba, ne odugovlači. Slušaj, ako mi vjeruješ, vjeruješ. Ako mi ne vjeruješ, onda mi ne moraš vjerovati. Onda ostani ovdje i provjeravaj sam. Idemo. I mogu mi ostaviti nešto para za gorivo. Pa šta ti voziš? Avion? Pa nastalim skoro. Očigledno je ovo ručni rad tvog prijatelja Milenka. Nije. Milenka su zadnji put vidli u Zagrebu. Neće da se vraća jer ga ovdje traži policija. Pa čekaj. Ili ga traže ili ne traže? Ne traže ga. A mogu mi, brate, pozajmiti onih 20 evra. Da mi je pozajmio, ništa se ovo ne bi desilo. Kad sam dobio pare od onog Čikija, morao sam nešto smisliti. Džusi! Džusi! A sad, šta je bilo? Dobro si je? Šta sam ja tebi skrivio? Šta? Ne razumijem, šta je bilo? Ne razumiješ, ali. Znaš ti da ja imam ženu kući, da imam djecu kući. Šta misliš, ko bi hranio moju ženu i djecu da su me ovi tvoji ubili? Pa šta je bilo? Ništa ne razumijem. Ne razumiješ, ja. Izađi malo napolje da vidiš. Dođi. Ne razumijem. Pogledaj ovu rupu na vratima. Pa šta si uradio? Ja šta sam uradio? Doći ovamo, ajmo u rupu. Hoćeš li već jednom objasniti šta je bilo? Stao sam na semaforu. Dotrčala su dvojica i viču, izlazi napolje iz auta. Ja gledam, jedan uzije pištolj, opali metak u vrata, a ovaj drugi nufati ovako za drug, izvuče me napolje. Znaš, i ovako me drži i kaže, je li ovo Čusikin auto? Reko, jeste. Kaže, pozdravi ga i reci mu da se javi kad vrati pare. Znaš, eto to su mi rekli. I sjedliš u auto i odoši. I ostaviš im onako na pola ceste. I ja pa, šleper, kad me šleper nije zgazio. Ja sam morao da sobijem opet mog onoga zeta Gavru. Pokrenuo je čovjek akciju, angažuo čitav grad, jedan neki malo prije stranjski auto. Nemoguće! Kome si ti dužan pare? Ko tebe proganja? Znam ko mi je namontirao. Bole! On mi je kazao da ću zapamtiti ako ne vratim pare. Zamalo zbog tebe da pogine. Zbog 900 dinara ovo da mi uradi. E pa zapamtit će mi ovaj put, to ti kažem. I ovo sam našao ispod sjedišta. I šta nam? I koliko je bilo para u koverti? Mnogo, jaro moj, mnogo. Joj, majko moje. Prvo što je bilo, otišao sam da kupim mobilni telefon. Od kad postoji, želim da ga imam. Gdje si ti do sve, joj, džin, sve. Kidno mi autobus ispred nosa, joj. Sam da nije što izgleda, šta ti je skoro? Otišla mi dozvola na 3 mjeseca. Što?
Sigurno zbog alkohola. Ne, ne, zbog prebrze vožnje. Hlapio me radar sa 200 na sat. 200 na sat, stojadno. Preko iriškog venca, od kazale kočnice, u rumi su me stigli. Daj. U rumi? A mi popit nešto. Konobar, ajde uđi. Sve što? Brda. Dupli jeger i ceđenu narandžu. Ja ću kiselu vodu. Daj da vidim telefon. E da, e da. Koliki je, pa nemaš neki manji? Šta tebi treba, poslovni telefon ili neki plastikane? Dobro, malo je težak. Teška je baterija, brate. Si vidio u američkim filmovima, svi imaju ovakve telefone, a ne one male prcoljke. Ceđer, dupli jeger za vas. Jeste? Hvala. Nas je ova mineralna. Koliki telefon? Neka, dečko, neka. Šta ima na meniju? Sve imaš. Primaš, šalješ poruke, imenik, stane 100 brojeva, a možeš da zoveš i inostranstvo. Ma dobro, to znam, nego šta ćemo ova gumica? E, to ti je za svaki slučaj, znaš, ako ti ispadne telefon, da ti ne odleti baterija. Posle, znaš, teško namestiti karticu. Koliki mu je domet? Opa, koliki god hoćeš, a? Jel, a ima budilnik unutra? Ovo ti je prvi telefon, a? Još, prvi. Znaš, nije mi do sad trebao, ali sad sam ušao u jedan posao, pa mi je neophodan, stvarno. A čime si se do sad budio? Vekerom. E, šta će ti budilnik? Samo skida kredit bez veze. E, zamisli, ne čuješ ga ujutru 5 minuta. Ode lova, brate, ovako. Mislim, dobar je, stvarno, ono... Odličan. Pazi, imaš i funkciju, fabrički, da razgovaraš sa dvoje istovremeno. Stvarno? Recimo, razgovaraš sa ženom. I u tom trenutku te zove tašta. Da, tašta mi je umrla prije 2 godine. Izvini. Pa, ti živ tasta? Jasno. E, zove te tasta. Uče, nije u dugo. Pa, dobro, zove te hitno. A ti u slušalici čuješ ti. Šta sve neće izmisliti? Ma, to ti je malo čudo tehnike. Ajde, živjeli. Ajde, vidi, nije mi otvorio kisa. Ajde, živio. Ajde, živio. Živio. Išli ja i Đusika na pecanje. I znaš šta smo zakačili tamo? Šta? NATO bombu. Bombu? Jeste, ja i Đusika. Jer možeš njega pitao. Da, evo. Stvarno ti kaže NATO bombu, zakačio čovjek udicu. Dobro, u redu. Već vidi telefonski broj. Broj telefona ti je sljedeći. Evo ga, tu je. Zapamti ga dobro i pojedi. Dobro, nego da te zamolim nešto. To je kartica jednog mog prijatelja koji je odselio u Švedsku. Ako ga neko bude tražio, molim te, reci da je on tamo, da ne brini. Dobro? Hvala. Reci mi koliko ovo sve zajedno košta. Sve zajedno, telefon plus broj, 180 evra. 180 evra? Molim lepo. Skupo je oči. Skupo? Molim. Ne moraš ga ti uzimati. Imam ja za njega kupca. Nego doći ćeš sa mnom pa ćeš ujeti pošto ću ga prodati. To, ajde, vjerujem ti. Nego, malo mi smijeta ova žuta gumica. Nađi crnu, ve. E, imam kuć baš crnu. Vidit ću kako mi bude išao posao, pa možda i ženi kupim jedan. Reci mi pošto su otprilike. Pa, imaš šaren, imam par modela baš kod sebe, recimo. Ovo je 150 evra. Ovo je 165. Onda imam... O ženski? Da, ženski. Isti takav model, samo druga boja. Vidiš, ovo je lepša boja. Isto 165 evra. Pa onda imam... Gdje mi je ovaj? E, da, tu je. Tu je, ovaj ti je... 180 evra i... I ovaj, vidi ga, pogledaj ga. 200. Koji ređe da ti je 200? Evo ovaj. Ovaj? Taj. E, nego, izvini, stvarno treba da žurim, čeka me jedan prijatelj za telefon, ako bi mogli, Može, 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 naravno. Mobilni telefon, kad zora zarudi, mobilni telefon, on me pesmom budi, mobilni telefon, širi moje grudi, mobilni telefon, ja ga imam.
Ja ga više volim nego leba da jede. Ja bez njega više ne mogu da se smijem. Ja ga više volim od ramba i rata. Hoću da ga uzmem zrđnog brata. Ja se njime pričam, ja se njim se šetam, u bioskopu zvonim, u pozorištu smetam. Ja ga više volim od najlepših serija, Kassandra Marisol je Smiljana, svi gradečija. Mobilni telefon, u mraku misija, mobilni telefon, on mi mnogo prija, mobilni telefon, mazi lice moje. O njemu me znaju, zbog njega me se boje. Mobilni telefon, s njim sam ko u braku. Mobilni telefon, mi daje curu svaku. Mobilni telefon, sa njime se dičim, pustit ću antenu da na njega liči. Majke, ti reci mi koliko vrijedi ovaj telefon. Samo. Pa, kao numizmatička vrijednost mnogo vrijedi. Koliko ste ga platili? 180 evra sa karticom. Sa karticom? Ja, s karticom. Ovakvi telefoni košti preko 300 eura. Bole, to ti nije trebalo ovaj put. Zapamtit ćeš mi ti to. To ti kažem. Da se dereš, toliko čuješ se na ulici ovdje. Slušaj, bio sam sad u supu. I odnio sam onaj pištol. I rekli su mi da moram i auto odnije da uzmu otiske. Hoćeš ti da ga neseš i uključio? Tvoj auto mi snio sve jedne ruke. Nemoj da ja oteravam, molim te, reši to. Nemoj da idem u policiju u stanicu, molim te, nemoj. A ja ću rešiti sa Boletom. Upamtit će mi ovaj put, razumeš? Upamtit će. Našao sam vas iz prve. Dobro, otkud ti ovdje? Trebate mi koze i blom sunce. Nemamo para. Ma ne trebaju mi ba pare. Trebate mi vas dvojica. Da, treba. Hoću kuma da zeznem. Znaš, vario je nešto pored jezera, pa mu upala ona boca, ona flaša za varenje u jezeru. A on ne zna da pliva, znaš, a voda dokodina. E sad daj men da ja stignem, znaš, prije njega, da mi tu bocu izvadimo. Znaš, pa sakrimo tamo blizu jezera, tamo nema 50 metara. Od jezera, samo eto da mi pomogu. Dobar ti fazon, izvadi je. Ne znam plivat. I? O, platit ću vam, hoću da vam namistim posao. Skupo ćete to koštati. Koliko? 1000. Odakle mi ba 1000? Oš izbjeglić koji ti pokaže. Šta me debiješ toliko? Aj pošte znam, 500. 300. Bude 200. Dvojica smo. Ajde, završimo posao. To ja mislim da će biti dosta pola sata. Stavit ću na vrata pauza. Ona je tu. Ćemo izvediti, nema tu nikakvih problema. Ajmo kume. Idemo. Stani kume. Su gas. Mm-hmm.
kućnice. Evo jedan čokolada za vas. Pokušajte, ja sam puko. Odlepio sam. Zašto? Zaljubio sam se do ušiju. Upoznao sam preko interneta ženu mojih snova. Šte da sošiš? Zato sam i došao. Dolazi danas nestrpljiva, hoće da se upoznamo. E, ste li se videli? Ja nju jesam. Poslala mi je slike, bomba, komšinice, bomba, kosa, pinka. Kako da sošiš? Ma napravite mi neku modernu frizuru, nemojte jako kako. A nije odavde? Nije, ali nego, svega 100 km. U, evo je, alo. Ćao, mili moj, kude si? Ćao, lutko moja lepa. Pola sata palim auto i dolazim po tebe. Važi, lepotice moja. Prelepa si na slikama. Nego, Ćića, a kako ću ja tebe da prepoznam? Čekam te u Engelsevoj. Visok, crn, pametan. Lele, jedva čekam tvoj čvrst zagrljaj. Ćića, samo pazi kako voziš. Bolje 5 minuta kasnije nego ne daj Bože da mi se povediš. Ujedi se za jezik. Kad bi mogao. Mogu li da se javim? Može, može. Ne smeta mi. Gde si, Ljubo? Alo. Je mnogo? Alo. Alo, Ljubo! Da, što se ne javljaš, ba Jesse je. Kod Bembera. Hitno mi trebaš, ima jedan posao za nas dvojicu. Ma idem na more. Čuj, na more, ma kako more? Čekam ribu, dolazi po mene. Daj, majke, tvrdiš da te ta frizerka ne ferma ni 5%. Pa džaba je pravi s ljubomorom. Slušaj, doću kasnije do tebe pa ću ti sve objasniti. Ono nije boca za varenje. Sad mi je baš sve jedno šta je. Ljudiš se? Šta ti imaš da se raspravljaš sa njim? Šta sam se raspravljao sa njim? On je gazda, mi smo obični radnici. Gazda? Možeš misliti. Popili smo otkaz zbog tvog dugačkog jezika. Ne zbog dugačkog jezika. Zbog onog tvog bosanca. Ono što su vadili je bomba. Ajde na lupe taj gluposti. To je bila disku gazda. Zašto je onda pobegao? Dobio si pare i ćuti. Za 2 flaše piva i autobus. Znaš šta, sad ćeš ti da tražiš posao. Ako ti se radi, imat ćeš posao. Gde? Hoćeš posao. Kakav posao? Pod jednim uslovom. Kakav uslov? 2 dana radiš, a ja gledam. Šta ti misliš, da sam ja glup, da sam ja lud? Šta ti misliš, šta ti misliš? Ne moraš ti kuna ako nećeš. Hoćeš, nećeš. Česte, ja rani. Ja ću ga lupiti lopatom. Smiri se, pusti ga da vidimo šta će. A nema, ja sam ti stvarno koji trpao. Uvijek vas iz prve nađe. Dobro. Ajde, zdravo. Samo da vam kažem, 450 kvadrata treba da se izbetonira. Niste vi jedini koji mogu da uhvati 1000 evra za 5 dana. Ajde. Ej, stani, šalio sam se, šta se primaš? Šta sam da pravite blesavi ko ne čujete? Dobro, izvini druže, šalio sam se. Šta treba? A šta mi onda pališ bez veze? Komšija gradi kuću i trebaju mu šefovi na gradilištu. Plaća odlično.
8 evra kvadrat šefu, za radnike ne znam. Ali tvoj posao bi bio samo da nadgledaš kako radi. Pa ti vidi, ima li gdje buraz 8 evra za kvadrat gledanja? Hajde. Mene ne mogu folirati. Ja najbolje znam kako izgleda kad neko dugovlače. Dogovoreno. Javljam ti sutra ujutru. Hajde, ali ranije. Pa svakako ovdje radi. A koliko gazda plaća i možemo odmah i krenuti. Nego šta kaže rođak? Koliko je Ronija? Ma pusti ga. Angažujemo Roniju, cijelo čitav dan tamo Ronije i traži. Hvala vam za to. Nego znaš šta konta? Mogli smo mi da nabavimo prevoz, pa da fino onu bocu odande prenesemo njemu kući. A oni nek traži. Ha? Platit ću vam. Ajde. Ma moj, vidjet će nas. Ma neće, sad su na ručku. Ajde, platit ću vam stvar. Ej, moj brat i tetki ima kombi. Svi ga nazvati. Nije kod mene. Pa nazove strica, imam posao za nas. Pa ne mogu. Dužan sam mu 250 evra. Pa šta zajmiš kad ne možeš da vratiš? I to strica. Hitno mi je trebalo. Devojka mi išla na more, pa je falilo para i onda morao sam da je pozajmim. A gdje je sad? Udala se. Ma kombi, gdje je kombi? Pa kod strica. Nazove strica i pitaj. Reci da meni treba. Ljubo! Ljubo! Ko je? Ja sam Striko! Ko ja? Večeras mi stiže lova. Treba ti kombi, a? Ma ne, samo da vam javim da dođete večeras kod nas. Koji put po redu? Dobro, ostavit ću kod tate. Sigurno? Majke mi! Ne kuni se u majku! To je trnda, njemu treba neki prevoz. Nešto prekidaš, gubit će se signal. Pomeri se malo. Čujete me sad? Striko! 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 Večeras dolazim kod tate po pare. Važi! Čas, Jaru! O, zdravo! Sjećaš ti mene? Kako se ne bi sjetio, izvukao sam se od batina zahvaljujući tebi. Kad ste tu klana osmorica da ja nisam viknuo, piješ panduri, ubili bi te od batina. Jeste, ali jedan je ležao. E, tom sam ja podmetnuo nogu pa je pukao u žerdanjeru. Nego, šta je tebi soko? Pukao u fioku. U fioku? U fioku. Kako ste uspio? Lepo. A vidi da je lepo. Hajde, ulaz. Hajde. E, ček sam da sklonim telefon. Dobio ti ova tapeta. Nije to da crteš. Crteš? E? Super. Moja. Šta? Eto. A, jel te nabu neko? A, jest. Znao sam. Aj, kaži, ko te nabu? Šta, čuo si od njega pa si došao da vidiš da li mu je uspjelo? Od koga sam čuo? Aj, ko te zakucao, majke? Jedan tvoj poznanik. Koji, majke? Džusika. Džusika te udari? E? Ma, ne mogu da vjerujem. Na tajni mrava ne bi zgazio. Ne loću i to na njih kakvi. Pa što te udari? Pozajmio sam mu 900 dinara. Opomenuo sam ga jednom da mi vrati pare. Trebao bi našla struju, da doplatim nešto. A on umjesto da vrati pare došao na kapiju i... Čekaj, tebi ime Bole. Pa da. I sad ti učinio da mi pozajmio pare. Ma ne treba niko pozajmljivati. Pogotovo ne prijateljima. Nego, znaš što sam došao? Imam posao za nas. Ti imaš kombi, tako?
Nije tu. U firmi je kod Čale. A ništa onda, znaću se već nekako je. Rado bi ti pomogao. Ima stric kombi, ali na putu je. Spreman za more. Ja mislim da sad to torbe ovdje veliko spremanje, sve. Gdje ti je mlada? Šta je, nešto nije u redu? Sve u redu. Šta će ti kapa u kući? Opao sam kosu. Kad krećeš? Pardon, kad pališ na more? A odložio sam na neko vreme, djevojka mi u bolnici. U bolnici? Šta je li se desilo? Ona je svestila se, zveknula glavu od kandelabe. Ja ne znam ti sve niješ izmislio. Bože, prvo jurio te mesar s nožem, pa si onda uletio u sred mafijaškog obračuna. Pa ti ukrali kamion s teladima. To je sve istina. A šta se sad desilo? Nije bitno. Sve je u redu. Daj, ba vidi za te lažim, bolan. Stvarno šta se desilo? Upoznao sam devojku preko interneta. Kad smo se sreli, onda se onesvestila. Od uzbuđenja. I glavom banderu. Kad belaber. Zaljubio sam se. Slušaj, zapisat ćeš mi njeno ime i prezime. Znaš da je od moje žene rođeni brat oženjen čerkom od načelnika bolnice. Ja mogu srijeti malo da pripazi na nju. I znaš da ti ja sigurno neću ostati duže. Pa ne treba, ništa. Šta ćeš mi se oduživati, bez vesi. Nego došao sam zbog jednog posla. Ti se ono razumiješ u ekskluzive, tako? Znam da si sad na bolovanju ili si ti popustili malo živci. Nikad ne znaš kad će to zlo da eksplodira. Slušaj, ja imam NATO bombu. Našao sam je u parku pored jezera. Hoću da je sklonim negdje i demontiram. Šta će ti bomba, čoveče? Znam da si razuman čovjek i da se mogu povjeriti. Slušaj, ta bomba leži u šiblju, ko zna otkad, Boga pitaj. E ja hoću da je ispraznim i da je vratim tam gdje sam našao. Nemoj da si igraš sa životom. Imam čovjeka koji kupuje barutu. Jer tvoj posao, je bio samo da je odeš po nju, da isprazniš i vratiš tamo na isto mjesto. A ja ću ti zauzvrat ovo za žensku sred. Važi. Nego problem je što nemam kombi. Koliko je velika? Nije puno. Malo veća od mene. Ako ti mene ovo središ sve za ovu bombu. Evo ovako. Ja ti obećavam da će ti ženska dobiti posebnu sobu svoju bolnici jednokrevetnu. Imaće specijalan nadzor. Imaće u sobi TV, DVD s kandilaberom. Ma svašta će imat će, eto obećavam. Ali prazna bomba ostaje meni. Šta će ti prazna bomba, majke? Imam jednog švabu koji hoće da kupi praznu bombu kao suvenir. Jel ti dobro poznaješ te bombe? Dođi za dva dana po baruti. Ako hoćeš možda gledaš kako ja nastavljam. O, ne mogu. Ne mogu, obećao sam djeca da ću biti s njim. Šta je, frka, prpa bate, a? Opa! Ne bojim se ja buraz ničeg na svijetu, a ne bombi. A za ribu ne brini. Osjećat će se ko princeza u dvorcu. Daj, Vanka. Ajo. Jesi ti normalan? Sam rekla da ne dolaziš dok se ne najaviš. Ne boj se, ba, neće naići. Ja ga u kladionici. Čeka rezultat, čemca mi vlasti. Dolde mi je došao sa tom kladionicom. Hoćeš li da jedeš nešto srce? Šta ima? A, šta ima? Rekla sam gljive, gljivice. Ovo, neću, hvala. Nisam gladan. Što? Znaš ti da je moj djed živio 100 godina, zahvaljujući gljiva. Pa jeste, zdravo je to jesti. Nije zato. Nego što? Pa moj djedo život nije okusio gljiva. Jo. Nego, kako stojiš parama? Koliko ti treba? 100. Voli bi mobilni. Zdravo Munjo, brzi ovdje. Koji brzi? Sjeti se bre, kad si kupao telefon konobar. A, ti si, kaži. Imam posao za nas. Reci, molim te, pošto si ti u poslu, kako ide bakar?
ugrizao za ti grejfrut. Bolje da si mene ugrizao. Kakav bakar? Mi imamo oko 100 kila bakra u dvorištu. Aj, šta ja sve neću vratiti u životu? Donao mi dužnik u zalog. Nije mi vratio lovu na vreme, pa moram da prodam. Da li znaš kako se kreće cena? To je dosta skupo. Isečeno je na komade, od prilike, 5-6 kila u jedno. Aj, zove me za pol sata, riješit ćemo nešto. Da se raspitam za cijenu. Aj. E, šta mi sve neće nuditi? Od kako sam počeo da radim posao. Nude mi sve i svašta. Evo ovaj mi nudi i bakar. Radiš posao, a nemaš para. Ko nema para? Malo pre si tražio da ti pozajmiš. Da mi pozajmiš? Dobro, da ti dam. A sve sam uložio u rodu. Kome ćeš prodati bakar? Kaka bakar? Kome da ponudim bakar? Nemam pojma. Aj, ne podam na pamet. Doneseš pola hleba, mlijeko, prašak i toalet papir. Hoćeš li šunku da ti donesem? Kakvu šunku? Daj, ostaje me, ženo, radi. Javit ću ti se kad završim. Ti radiš? Ženo, radi. Pa ti nisi ni za što sposoban. Ostavi me, ženo, na miru. Ma dobit ćeš ti razvod braka. Ista si, majka. Kako vam nije žao? Kakve ste vi žene? Reci, rođo! Ej, maturi, zajebo sam se! Šta je bilo? Nije bakar, nego prokron! Ma kome to treba, bre? Ako je bakar druga priča, nego taj pokrok... Prokron! Prokron, prokron! Ako je pokron, ne vjerujem da će niko to htjet. Dva dana kasnije, bomba je bila prevežena, rastavljena, a barut spakovan u džakove i kutije. U džakove? U džakove. Svjatih vrhovnih apostola Petra, Pavla, Andreja, Jovana, Jakova, Filipa, Mateja, Tome, Tadeja, Simeona, Marka, Luke i proročnih apostolov. E sad pomozi Bože. Posao zove. Sumnjiv je meni taj tvoj posao. Nije dobro kad radiš, nije dobro kad ne radiš. Ko će vama ženama ugoditi? Ne valja kad imaš para, ne valja kad nemaš para, još gore. A šta to radiš, majke, kad je velika tajna? Nije tajna, ali mogu da pričam o poslu. Posao je specifičan, znaš? Evo zašto vam nije roknula bomba. Polomio vam se upaljač.
Dobro, mogu li ja da znam za koga radiš i šta radiš? Radim u jednoj privatnoj firmi koja radi velike poslove. Moj posao je da budem pored gazde i da ga pratim gdje god krene. Ja sam njegovo dobro obezbeđenje i lično sam plaćen. Lično obezbeđenje i plaćen sam dobro. Dok neko ne pripuca. Lutko! Bolje bi ti bilo da opereš ovo suđe. I šta mrviš tu toliko? Šta ti jednom ne opereš suđe? Da me je prijatno iznenadiš. Hoću da pustim nokte, da ti budem lepa. Ne vem da izrazbališ facu u sve kladionci, jel' li? Ujebote, ali je jak. Pranje suđa je ženski posao, moram ti jasno. Gde to piše da je to ženski posao, majke ti? Mene je moja majka tako naučila. Majka? Pa ti idi kod majke kad ti je tamo bolje. Tata, kad ideš kod bake? Hoću ja idem kod bake. Volit ću vas, tata i to mi se. Pa ti to meni prijetiš, majke ti. Samo će ti biti oprani sudovi. Džesa meni je brown pantole, što sam se vjenčao u njima. Eno, našlunjene su ti normalno. Ja sam duhovita. Otvoreno je! Ja znam. Jel gdje si rastavio? Šta ti je to s licem, Bolan? Šta si radio? Bio sam na kvarcovanju. Ti ideš na kvarc? Šta si svedi u bolnici? E, bio sam tam buraz, ali trenutno nema jedno krevetni soba. Kaže, za 2-3 dana će biti. A kako je ona? Bolje je. Došla je na moment sebi. Ja sam gledao one papire na krevetu i koliko se ja razumijem medicinu, nije ništa opasno. Ali doktori kažu da par dana miruje strogo mirovanje. Zato najbolje je da ne ideš u posjetu, makar do preksu. Ja bi voleo da budem pored nje, kada dođe sebi. To ti nije pametno, pogotovo s tom maskom na licu. Šta misliš, kakav to šok bio da te ugleda tako? Ne misliš valja da bi ovakav otišao u posjet? Šta si uradio za bar? Dole u podrum. Koliko ima kila po tvojoj procjeni? Ima 120 kila crnog, 10 kila belog i po 5 kila crvenog i žutog. 140 kila. Ne mogu ja to odjednom prenijeti. Znaš šta, ja ću to pola danas, a pola sutra, važi. Pazi na crveni i crni barut. Čim dobije svjetlost, može da rokne. Nemoj zajebavat. Šta je, brat? Prpa, jel ja? Prpa! Šta me baci imaš? Imam kupca za praznu bombu. Pošto si je prodao? Pa nešto sitno i nije neka lova. E, mogu bi ja nabaviti još par komada. Ti ih rastaviš, meni barut, a kad prodaš bombu, onda podijem. Poštedi me tog tvog biznisa. Ko je tebe izbombardovao? To nije ti... vam mene niko ni izbombardovao, ni tuko. Došao je dan D da isporučim turu za Čikija. On je u svojoj privatnoj radionici pravio petardi. Obogatio se na njima. Meni je pokazao par 15 komada različitih veličina. Vidiš, ovo je biznis, serijska proizvodnja. A je, ili je ovo petarda? Ovo je petarda da iznenadiš tvoju taštu za novu godinu. Tašta mi umrla prije 2 godine. Pa baci negde! Koliko si dobio para od tog Čikija? Ništa, brate. Moja prva isporuka nije uspjela. Čiki! Čiki! Ajde ulazi, brate! Alo! A koga tražiš? E, nije taj. Ja nisam taj. Ja sam Ljubo. A taj što ti tražiš, on je odselio u Švedsku. Ne znam kad odselio u Švedsku. Šta? Ko ti je gledan ukrao telefon, ja kupio, platio? Ajde, brate, šta čekaš? Pa šta ukrao, bar telefon, čeće, platio sam. Pa čekajte da vam objasnim. Ma nisam ja ukrao telefon, ja sam kupio od jednog čovjeka. E, nećeš ti mene malo sutra.
se malo sutra. Meni nije ništa smiješno. Da hoće još jednom da nas izrokaju. Pa da uđeš u veliku lovu. Da jezik pregrizi. Ma ja sam glup, da sam ti uče sve ovo ispriča. Šalim se, druže moj. Da mi je malo smiješno. Slušaj, znaš ti zašto sam ja uopšte došao? Znam. Ali nema. Jutro sam uplatio telefon i struju. Ništa, jaro moj. Moram da krenem. Šalim se, ljubo moj, kad ti ja nisam pomogao? Koliko ti treba? 100 ako imaš. E, nemam toliko. A koliko imaš? Pa mogu ti dati 20 ako ti to nešto zna. Pa daj onda 20. Nego, čuo sam da u jednom brdu ima neeksplodirana NATO bomba. Mogu ti pokazati gde je. Treba mi 5 kila više posao, malo bolje krenu, a ne odvajam šta odvajam. Čuje, znači. Tak, veljeno, moje. Bađo sam 200, ajde ću uzne. Pa vidiš te dobro. Kažem ti, Barado, pa ne moraš ti biti kriv. Ima tako budale po putevima, udariti, šta sad onda možemo? Možemo, nešto možemo? Možemo, aj kurac, možemo, nešto možemo, nešto možemo, možemo. A šta možemo? Možemo igrati Black Dance svet, eto šta ne. Misliš break dance. Dame toku, o, nisam blario. Ako mi je tri momentalno zauzim, da se ne Zonko, kako je igrao Lazio danas, ha? Mislim da ga izjebala bolista. Dokle, to zbog čovjeka? Ja sam 79. godine dobio udarničku značku na ravne akcije, ali na saveznom nivou, ne znam uopšte. Treba mi 5 kila više, da brate posao mi bolje malo krenu. Jebe ti, kameru uzbulje sam. Ne, pa nema kameru. Pa nije uključeno. A znao, ali je... Gdje si ljubo? Jao! A, nema da. Ti šta da gledaš? Ti Štefosom. A mi muzikanci jedino volimo futbol, volimo. Dobro, spolak. Čekam te u Engelsovi. Visom, crn, pametan. Red. Ajde još jednom. Dete momci, ajde napolje. Pa nek se i meni jednom posjeći u životu, hvala Bogu bilo. Da moj mađe ono dobro bude.